gospodo, pre nego što vam pročitam jedan lep tekst o ideji evropskog udruživanja, želim da kažem da smo ponosni na činjenicu da ponovo obeležavamo ovako značajan datum i da je u osnovi evropskog udruživanja i u osnovi evropske zajednice upravo vrednosti i principi koji su proistekli iz antifašističke borbe i pobede nad fašizmom, na principima i postulatima mira, tolerancije, čovekoljublja, na vrednostima humanosti i saradnje. Na te vrednosti smo mi kao Subotičani izuzetno ponosni, jer jesu u osnovi našeg subotičkog bića koji je negovan kroz vekove. Subotica će uvek negovati tradiciju slobodnog, slobodarskog, evropskog grada, negovati te evropske vrednosti, jer to može samo sredina kao naša multikonfesionalna, više nacionalna sredina. Te vrednosti može da baštini ne sredina koja se diči samo multikulturalnošću, jer multikulturalnost predstavlja život različitih kultura i naroda na jednom prostoru, nego sredina kojom težimo, interkulturalna sredina, sredina u kome dolazi do prožimanja međusobne komunikacije i saradnje različitih kultura, različitih naroda. Tom idealu međusobnog suživota, gde ćemo živjeti ne jedni pored drugih, nego jedni sa drugima, mi težimo i na tome ćemo insistirati. Pa vam lepo, sad ćemo pročitati jedan lep tekst. Još jednom postane prijatelji, dame i gospodo, uvažene ekscelencije, vekovima su Evropljani maštali o ujedinjenoj i mirnoj Evropi. 63 godine posle Šumanove deklaracije, u čiju čast danas proslavljamo Dan Evrope, takva Evropa je na domak našeg grada, naše Subotice. Naši susedi na severoistoku već su deo velike evropske porodice, a uskoro će to biti i naš zapadni sused Hrvatska. Francuski ministar spoljnih poslova Robert Schuman je na današnji dan 50. godine prošlog veka predstavnicima medija pročitao deklaraciju kojom je pozvao Francusku, Nemačku i druge evropske zemlje da se ujedine u Evropsku zajednicu za ugalj i čelik. Iako je na prvi pogled reč o ekonomskom udruživanju, ovaj prvi potez ka ujedinjenju u Evropi svakako je nosio skrivene poruke. Taj vizionar je dobro znao da će šansa za novi rat biti minimizovana ako se ljudi, neprijatelji u Drugom svjetskom ratu, Nemačka i Francuska, pa i druge države ujedine oko energetskih resursa, koji su lako mogli postati povod nekog novog sukoba. Neverovatno da je Šuman u toj namjeri uspio, i to samo 5 godina po završetku najstravičnijeg konflikta na evropskom prostoru. Bio je to ujedno i korak ka pomirenju i ujedinjenju, korak ka svemu onome što Evropska unija simboliše danas. Moderna, demokratska država, zajednica u kojoj vlada pravo sa visokim stepenom zaštite ljudskih prava, dobroj socijalnoj i zdravstvenoj politici ka Evropi bez granica. Sanjajući jedan san kao Martin Luther King, nešto kasnije Šuman je sledeći veliku viziju ujedinjenoj Evropi znao da je centralna priča Evropske unije lečenje rana naše zajedničke istorije, i sa pravom i ponosom države okupljene oko Evropske unije mogu istaći da su u tome i uspjeli. Ovu godinu Evropska unija proglasila godinom njenih građana, kako bi se građani bolje upoznali sa pravima i pogodnostima koje uz nacionalno nudi i državljanstvo Evropske unije. To ukazuje na suštinu evropske porodice, da njena ambicija nije samo da bude okvir zajednice naroda, jer tamo gde su narodi, a ne građani osnovnog društva, nema demokratije. Svest o pravima i pogodnostima više od 500 miliona stanovnika Evropske unije svakako će doprinijeti ozbiljnijem uključivanju građana u demokratske procese, što uvijek donosi napredak i bolji kvalitet života. Nama ostaje da u iščekivanju datuma za početak pregovora za pristupanje Evropske unije i u procesu ispunjavanja uslova za evrointegracije učimo i preuzimamo najbolja rešenja. Da se ne samo prilagodimo, već i značajno poboljšavamo kao gradovi, kao država, pre svega kao ljudi. Da postanemo građani u pravom evropskom smislu te reči. Zato Subotica nadalje ostaje verna svoje evropskoj tradiciji i promovisanju onih evropskih vrednosti kojima se sa pravom ponosi. Vrhovne vrednosti našeg grada su svakako deo njegovog kulturnog nasljeđa, jer kako je to jednom lepo Winston Churchill rekao, kada nemate kulturu, nemate ništa da branite. Ono što Subotica svakom momentu mora da brani su njene različitosti,
interkulturalizam koji svoje korene ima još u 19. veku. I upravo te vrednosti su hoće se pretočiti u program koji će Evropskoj komisiji ponuditi kao grad kandidat za Evropsku prestonicu kulture. Naš grad će svakako iskoristiti šansu koju je državama u procesu evropske integracije pružila Evropska komisija i kandidovat će se za ovu prestižnu titulu za 2020. godinu. Mi u Subotici, poput Šumana ili Martina Lutera Kinga, živimo svoj san, da grad ponovo stavimo na evropsku kulturnu mapu i vratimo u dinamičan evropski kako mi nekada živa. Evropu, sretan vam dan. Pa. Cijenjeni građani, poštovani naši gosti, cijenjeni ambasadori, konzule, pardon, dozvolite da danas u duhu ovog dana i u duhu tolerancije da vam pročitam moje misli koje sam to pripremila povodom ovog dana na dva jezika, znači na srpskom i na mađarskom jeziku. Na današnji dan 9. maja širom Evrope slavi se rođendan Evropske unije koja već broji 27 članova, a koja se zasniva na principima slobode, poštovanja pravne države i koja vrednuje različitosti njenih naroda. Današnjom priredbom Subotica se pridružila evropskim gradovima u slavlju, bez obzira što Srbija još nije postala članica velike porodice Evropske unije. Međutim, jedno je sigurno, njeno mesto i budućnost je u njoj. U godini evropskih građana bitno je istaći vrednosti koje se odnose na očuvanje mira i solidarnosti, a pored toga i težnje Evropske komisije usmerena u pravcu boljeg upoznavanja građana sa pravima i prednostima koje sa sobom nosi članstvo u Uniji. Imajući u vidu da mnogi građani nisu dovoljno upoznati sa svim prednostima članstva u Evropskoj uniji, to isprečava u efikasnom ostvarivanju tih svojih prava. Ova današnja manifestacija predstavlja dobru priliku da dobijemo detaljnije informacije o mogućnostima koje pruža članstvo Evropske unije. Osim ideja koje Evropska unija zastupa, kao što su jedinstvo, solidarnost i harmonija među evropskim narodima, veoma je bitna i materijalna podrška koja se pruža u okviru saradnje u ostvarivanju zajedničkih projekata pojedinih gradova. Svim cijenjenim građanima Subotice želim prijatnu zabavu uz današnje programe sa nadom da ćemo i mi uskoro postati članovi porodice Evropske unije. Tisztelt szabadkai, tisztelt vendégek, polgármester urak, vendégeink, tartományi képviselőink, konzul úr. Ezen a napon, május 9-én az Európai Unió születésnapja alkalmából minden évben sokan ünneplik a ma már 27 tagot számláló közösségnek megszületését, mely a szabadság és a jogállamiság tiszteletére épül, s amely értékként tekint a polgárai által képviselt sokszínűségre. Ezzel a mai rendezvényen Szabadka város is csatlakozik az ünneplőkhöz, annak ellenére, hogy Szerbia még nem tagja az Európai Unió nagy családjának. Viszont egy biztos jövője az Európai Unióban van. A polgárok európai évében fontos kiemelni azokat az értékeket, amelyek a békét és szolidaritást hirdetik. Emellett az Európai Bizottság azon törekvései, amelyekkel rákívánja irányítani a lakosság figyelmét az uniós polgárokhoz fűződő jogokra és az abból származó gyakorlati előnyökre. Tekintettel arról, hogy sokan nem tudnak eleget arról, milyen jogokkal és előnyökkel jár az Európai Unió tagság, az ismeretek hiányában pedig nem tudnak hatékonyan érvényt szerezni jogaiknak, a mai rendezvény jó alkalom arra, hogy az ünneplés mellett bővebb tájékoztatást adjon és betekintést nyújtson az Európai Unió által kínált lehetőségekbe. Azon eszmék mellett, amelyeket az Európai Unió tűzött zászlajára, úgy mint az európai népek közötti egység, szolidaritás és harmónia, fontos az a támogatás is, melynek keretében az egyes települések között projektek megvalósításához kapnak anyagi segítséget. Kívánom a mai nap rendezvényéhez, kívánok mindannyiuknak jó szórakozást, kellemes ünneplést, minden tisztelt szabadkai polgárnak és vendégnek, azzal a reménnyel, hogy hamarosan remélhetőleg Szabadka is családja lesz, vagy legalábbis Szerbia az Európai Unió nagy családjának. Köszönöm szépen, hallottok! Dobrovan dan želim i najprije svim građanima Subotice.
Vojvodine i Republike Srbije, želim čestitati evo ovaj dan Evrope. Evropa je definitivno naša zajednička postojbina. I nadam se da ćemo se vrlo skoro sresti svi zajedno u njoj. Zahvalan sam organizatorima ovog skupa. Kao što vidite, ovaj štand Generalnog konzulata Republike Hrvatske približio je ovoj pozornici. Vjerujem, ponajprije zbog toga što, eto, Republika Hrvatska imaće tu čast, usudio bih se reći i privilegiju, da 1. srpnja, 1. jula ove godine postane 28. članica Evropske unije. Ja se moram nazočnima ovdje ispričati što, nažalost, ne govorim jedan od evropskih jezika, to je mađarski, ne? Ali vam mogu reći da će, evo, i naš hrvatski jezik postati 24. službeni jezik Evropske unije, upravo to, 1. srpnja, 1. jula, 1. 7. ove godine. Znam da se Evropa, i vi ste svjedoci toga, ne nalazi danas u idealnoj situaciji. Čak i ona čuvena eurozona koja okuplja 17 članica Evropske unije, koja objedinjava činjenica da imaju zajedničku valutu koja se zove euro, nisu u briljantnoj situaciji. Međutim, sve će se to prevazići. Uvijek je tome tako bilo. Naime, kako bi rekao jedan hrvatski književnik, ako mi dozvolite jedan mali citat iz balada Petrica Kerempuha, koja je doduše na kajkavštini, ali ja ću se onda kasnije malo potruditi da vam to prevedem. Naime, Petrica Kerempuh u baladama Miroslava Krvleže rekao je sljedeće: nigdar ni bilo da nekak ni bilo i nigdar ne bude nekak nebu. Drugim riječima, nikada nije bilo da nekako nije bilo i nikada neće biti da nekako neće biti. Ne? A Evropa nam je definitivno zajednička sudbina. Ja sam u ovom trenutku svjestan i činjenice da se upravo ovaj štand Generalnog konzulata Republike Hrvatske nalazi u podnošju jedne zgrade, nekoja ima više, koja je stara više od jednog stoljeća. Ne? Da kako svjesni se da ne želim vrijeđati tu zgradu, nego upravo je pohvaliti. Ne? Ali ću dodati još jednu pohvalu. Neki poznavatelji graditeljstva i arhitekture tvrde da je ovo jedan od najljepših objekata, ali pazite sad, srednjoevropske kulture u Evropi. Srednja Evropa, dakle Subotica je Srednja Evropa, osim što je istodobno i Jugoistočna Evropa i Balkan i tako dalje. Drugim riječima, Subotica je razbeđe svjetova. Meni je doista drago da u ovim okolnostima mogu pozdraviti sve vas koji imate strpljenja da me saslušate. Moram pozdraviti vrijedne domaćine, uključujući predsjednicu skupštine, dakako vašeg gradonačelnika, i moram reći jednog čovjeka s kojeg me vezuje, usudio bih se reći, u nadi da ga neću uvrijediti, i osobno prijateljstvo, ne, a to je pokrajinski sekretar gospodin Vasin. Svako vam dobro, uživajte u Danu Evrope i vjerujte, bit će bolje. Lažu oni koji kažu bolje je bilo. Dame i gospodo, dragi Evropljani, izuzetna mi je čast da mogu danas ovdje da vam se obratim i čestitam Dan Evrope u ime vlade Autonomne pokrajine Vojvodine i u ime predsjednika vlade doktora Bojana Pajtića. Sigurno je da nama koji smo se oduvek borili za Srbiju u Evropi, koji smo oduvek maštali o evropskim vrednostima, danas predstavlja zadovoljstvo činjenica da i oni drugi
u Srbiji danas prihvataju evropske vrednosti i put u Evropu kao svoj najviši ideal. Sigurno je da nama u Srbiji i nama u Vojvodini čini izuzetno zadovoljstvo to što je susedna Hrvatska postala član Evropske unije i čini nam izuzetno zadovoljstvo da već dugo imamo ovde u susedstvu prijateljsku Mađarsku koja je takođe član Evropske unije. I sigurno je da svi mi u Srbiji, u Vojvodini osjećamo da će obe zemlje podržati i naš put ka tom društvu koje je oličenje svih onih vrednosti kojima teže normalni ljudi i normalna društva. Srbija nije još član Evropske unije, nadamo se da će biti uskoro, ali Srbija ima svoju Evropu u malom. Srbija ima Vojvodinu i Vojvodina mora biti ponos Srbije i Vojvodina mora biti onaj put koji Srbiju ubrzano vodi ka evropskom društvu, ka društvu prosperiteta i najsvetlijih vrednosti. Danas smo odali poštu onima koji su život dali da bi pobedili fašizam. Njihova žrtva nas obavezuje. Njihova žrtva obavezuje sve nas da svoju žrtvu posvetimo tome da se okrenemo evropskim vrednostima, jer nije suština samo ući u Evropsku uniju. Suština je prihvatiti evropske vrednosti. I zato nas raduje što smo okruženi zemljama koje su dobile zvanično priznanje da su prihvatile i implementirale evropske vrednosti u najboljem smislu. Vojvodina je Evropa malo i na to smo ponosni. Vojvodina je regija, deo ove zemlje Srbije u kome 26 zajednica živi u slozi, jedni sa drugima. 26 zajednica je uspela da se na neki način odupre zlu koje se zvalo Balkanska klanica 90-ih i na to smo ponosni. U Vojvodini se odano neguju evropske vrednosti. Nema veće evropske vrednosti, nema veće građanske vrednosti, nema univerzalnijeg ljudskog prava nego što je naša vojvođanska multietičnost, multikulturalnost, multinacionalnost, naše uživanje u tome kad ti komšija čestita tvoj Božić i uživanje u tome da mu čestitaš njegov Božić, naš suživot na koji smo izuzetno ponosni. I zato Vojvodina može biti samo jedno, ponos Republike Srbije i njen put ka Evropskoj uniji. Ja znam da od za ove vojvođanske vrednosti koje predstavljaju evropske vrednosti vredi živeti i vredi boriti se. I zbog toga sam srećan što u ovom gradu, kako smo malo čas čuli od mog prijatelja gospodina Đurića, srednjeevropskom gradu, na ovaj način obeležavamo Dan Evrope i na ovaj način šaljamo poruku da smo tim evropskim vrednostima potpuno posvećeni. Hvala vam, želim vam srećan Dan Evrope, dragi Evropljani iz Subotice. Izvolite, u vezi ekologije i zaštitu životne sredine, da pomogu ovaj je li ovo neki ipak projekat? Da, pa ima pod svega i svačega. Sjećam da vam napravim jedan... Ipak projekat, znači, grad Osijek. Jeste. Ja mogu i ja ću dobiti? Da, može, ja ću napraviti. Ovo je Subotica, Martinski grad, tako da se mi trudimo ovaj. Sad je zapečat jedan ovaj. Nema, ali ona odmah da beli, mislim da je ona najvažnija u tome. Ne, ne, ne.
Nevladina organizacija CEKOR uključena je već niz godina obilježavanje Dana Evrope. Dan Evrope za nas znači Dan evropskih vrednosti. Evropske vrednosti su tolerancija, razumevanje, saradnja, a isto tako i ekologija. Bez ekologije isto moderna Evropa ne bi bila ovakva kakva jeste. Kad mi naučimo da baratamo na kulturan način, da razvajamo otpad, da pravimo selekciju, da imamo obnovljive izvore energije, onda ćemo zaista i mi biti Evropa. Ali to ne zavisi samo od država, ne zavisi samo od naših političkih predstavnika, to zavisi od nas građana. Ako mi građani zaista odlučimo da želimo takve vrednosti i počnemo da se zalažemo i protiv genetski modifikovane hrane, i za selektivno razdvajanje otpada, i za obnovljive izvore energije, onda ćemo mi natrati naše političare da oni tako razmišljaju i da se mi svi što bliže približimo Evropi u što kraćem i efikasnije Evropi. Udruženje Istanbul kao i svake godine učestvuje u organizaciji Međunarodnog dana Evrope. Ove godine Udruženje Istanbul je svoj program predstavljeno na sajmu organizacije civilnog društva i predstavnik organizacije, predstavnik organizacije Udruženje Istanbul će biti na drugom delu održavanja manifestacije kao živa biblioteka gdje će imati temu Moj život sa Kimom, pričati svom životu sa Kimom. Da, koje su to inače vrednosti evropske kojima težite? Umrežavanje mladih prvenstveno i saradnja, izgradnja poštovanja, tolerancije između mladih u našem regionu, mladih u našoj zemlji i zemljama evropske. Arco Center se bavi zaštitom životne sredine. Arkutska konvencija je usvojena u gradu Arcusu, koju smo mi naravno ratifikovali. I na osnovu toga je otvoren drugi Arcus centar u Vojvodini, to je prvi u Vojvodini, drugi u Srbiji, a danas ih ima 4. U Subotici je otvoren 2011. godine i on građanima omogućava da se upoznaju uopšte sa pitanjima zaštite životne sredine, da im pruži informacije koje su potrebne, rešava probleme, da bude recimo neka sredina između građana i uprave grada, pa da pomognemo koliko god možemo. Kancelarija za mlade se uključila na taj način da predstavi svoje aktivnosti za mlade i da neko predstavi zapravo šta je Kancelarija za mlade, jer je Kancelarija osnovana ove godine 21. marta. Dakle, još uvijek je negde, tako kažem, nova organizacija i nama je važno da mladi razumiju šta je Kancelarija, da bude jedno mesto gdje oni mogu da dođu ukoliko imaju neke svoje ideje koje žele da pretoče u neke konkretne aktivnosti, da je to organizacija, dakle, da je to organizacija gdje mladi mogu da se informišu o nekim seminarima, kampima, putovanjima i volonterskoj praksi. Dakle, Kancelarija takođe i osnažuje civilni sektor i sarađuje blisko sa svim nevladnim organizacijama.